Moramo u ovom delu grada da uradimo novu vodovodnu liniju. Ovde se nalazi linija, azbestna linija rečnika 200, radit ćemo polijetilen 225 sa druge strane. Ova linija će biti umrtvljena, a radit ćemo i u dužini od 450 metara. Istu tu dužinu radit ćemo i sekundarnu mrežu FI-110 koja će biti sa druge strane ulice, gde ćemo povezati sve zgrade, sve stanare, sve kuće, objekte itd. I koliko je stara ova mreža, koliko je ovde dolazilo često do pucanja, jer znamo da su Srbija autoput počele da rekonstruišu ovu deonicu kada su njihovi radovi zaustavljeni zbog vaših radova? Ovde je ovaj vod koji je azbestni prečnika 200, FI 200 i koji napaja ceo Donji grad. Kada dođe ovde do pucanja, onda Donji grad ostaje bez vode. Sada ćemo da zamenimo taj cevod koji je star preko 50 godina, koji je na mnogim mestima popustio i jednostavno da bi se ulica stabilizovala mora se to zameniti, jer te cevi ne bi izdržale te radove koji se ovde izvode. Donji grad takođe ima problema kada dolazi do većih količina padavina. Znamo da dolazi često do izlivanja. Ono što je jako bitno da napomenemo jeste da se rade i fekalni i kišni kolektor. Ajde sada da razjasnimo gde je fekalni, gde je kišni i šta će to značiti za meštane ovog dela grada. Da, pa to je više decenijski problem, 30, 40, 50 godina već. Glavni fekalni kolektor ide ulicom Vuka Karadžića, prečnik je FI-300. Kad dođu do velikih padavina, jednostavno to ne može da primi i dolazi do izlivanja. Tek u Mukirovoj ulici počinje fekalni kolektor da bude veći, FI-400, FI-500, pa na kraju ulivu u Jesenicu, to je FI-700. Sada radimo kišnu kanalizaciju u Prvog srpskog ustanka pored škole HIM. Uradit ćemo rešetku između parka gde je škola HIM i ostrva, tako da ćemo svu vodu koja pada od ozgora, koja ide iz Kneza Miloša, Popričnih ulica, Jezerske i tako dalje, Vojvode Stepe iz grada i koja zalama baš pored parka i ulazi u rešetku, da prikupimo sa tom rešetkom gore da nemamo ta izlivanja. To je pod brojem 1. Pod brojem 2, mi smo, kad smo radili Vuka Karadžića, pustili jednu cev FI-500 fekalnu kanalizaciju i konačno će ove godine, sad je rebalansom predviđeno, da se odradi fekalni kolektor od Vuka Karadžića ulicom Vojvode Stepe, Njegoševom i Jeftićevom, gde ćemo da rasteretimo taj FI-300, ovo se radi FI-500, da ćemo da dobijemo, da rasteretimo taj kolektor, da ne dolazi do ovih izlivanja i ovoga što se stalno dešavalo kada dođe do padavina. Mi smo i najavljivali da će ovo na početku godine biti jedno od najvećih kapitalnih investicija u poslednjih nekoliko decenija unazad što se tiče putne infrastrukture na teritoriji opštine Smederevska Palanka. Vidite sami da krenulo je da se radi projekat jedan bio, međutim problematika koja prati generalno i ove regionalne puteve, a i naše lokalne puteve u Smederevskoj Palanci je svakako vodovodna mreža koja se od da kažem, postavljanja 60 ili 50 godina do sad nije menjala ili se možda negde parcijalno menjala, ali ne na adekvatan način. Iz prostog razloga i mi i našu dinamiku, to je putevi Srbije, autoputevi Srbije, a i mi zajedno sa njima kao lokalna samouprava učestvujemo, naravno javno komunalno preduzeće Vodovod, učestvujemo u rešavanju tih datih problema na samom terenu svakoga dana. Tako da pre svega građani moraju da budu svesni da mi radimo jedan veliki kapitalni projekat i ovo će ostati za generacije i generacije za nas i više nikada neće biti tih problema koje smo mi nasledili i koje smo imali protekli godina. Tako da konkretno ulica Prvog srpskog ustanka se radi, zadovoljni smo kako teku radovi, malo nas je ovo vreme poremetilo sve, naravno i ovi kišni dani, ali se nadamo da ćemo ubrzati i dinamiku radova i da ćemo sve ovo što je direktor rekao Borić uspeti da sve one nedostatke koje je ova ulica trpela, a i meštani sami i zbog pucanja cevi uspeti da saniramo.
Evo, ovo je ulica Prvog srpskog ustanka Glavaševa i Đoki Pavlović su završene, sve su u okviru projekta rekonstrukcije regionalnog puta Smederska Palanka Velika Plana. Trenutno se izvode radovi i u Glavaševu i mnoge ulice su zatvorene u gradu i idealna je prilika da apelujemo na sve sugrađane da budu strpljivi i da koriste alternativne pravce. Pa znate kako, svakako da je strpljenje nešto što nije naša vrlina, ali svakako da opet se vraćam na to, moramo da budemo svesni da Smederevska Palanka se menja iz korena i da Smederevska Palanka prosto na teritoriji Smederevske Palanke se trenutno odvijaju radovi koji se nikada do sada u ovakvom obimu nisu odvijali. S te strane, naravno da molimo za strpljenje, a isto tako i ne razumem neke sugrađane koji su nestrpljivi. Ne znam šta ovde ili šta od ovoga neće biti lepo kad se bude završilo. Svakako, znači, pre svega dobijemo jednu potpuno novu vodovodnu, kanalizacionu i fekalnu mrežu, što je jako bitno, dobijamo potpuno jednu novu deonicu regionalnog puta, dobijamo nove trotoare, dobijamo nova parking mesta, dobijamo nove drvorede. Znači, sve će to, kao što sam rekao, ostati za generacije koje će doći posle nas. Takođe, ono što je bitno i što je jedan od najvećih problema i samog Donjeg grada, a i generalno cele naše opštine, to jest grada u kom živimo, je svakako fekalna kanalizacija kod osnovne škole Herojan Muker. Mi ćemo ovog puta sad uraditi, konačno, znači sanirati jedan deo problema. Kad kažem jedan deo problema, odradit ćemo znači taj prelaz što se tiče ulice Prvog srpskog ustanka i pripremiti da do kraja godine radimo dva fekalna kolektora za koja smo čekali sredstva, raspisujemo nabavku i siguran sam znači da ćemo do kraja godine rešiti još jedan višedecenijski problem, a to je izlivanje fekalne kanalizacije u ulici Vuka Karadžića i u svim okolnim ulicama sa strane gde smo, da kažem, bili suočeni sa velikim problemima, pre svega iz prostog razloga što je tu i osnovna škola, a iz druge strane jednostavno to je nešto što nas godinama unazad muči i što sam siguran da ćemo rešavanjem ova dva fekalna kolektora konačno rešiti sam problem, znači ulivanja kišne kanalizacije u fekalnu gde se ona posle neke manje kiše izlivala. Tako da eto kažem, vraćam se i na početak, znači trenutna ulaganja u našu opštinu su ulaganja koja nikada do sada u ovakvom obimu nisu bila. Naravno da svu zahvalnost dugujemo predsjedniku Aleksandru Vučiću, Vladi Republike Srbije i siguran sam u to da ćemo i u narednom periodu, a i u narednoj godini ono što smo mi planirali i našim budžetom, a i planovima koje već radimo na polju tih, da kažem, infrastrukturnih planova i radova u sledećoj godini obezbediti još mnogo više ulica i samih lokalnih ulica na teritoriji grada, a i pojedinih regionalnih puteva koji su nam već obećani u prošlom periodu.